Gagi, kako si ti prošao kroz taj period koji je bio vrlo žestok po tebe i to morate pitam, pa evo doći Narodnu lunu pitam. Svašta se pisalo i da si u problemima, i da te da si na ulici, te da nisi... I da sam nasilnik, i da si nasilnik, i da je droga, i da je ovo sve. Stvarno je bilo nevratnih naslova i ti se baš jednom prilikom osvrnula na to. Evo tebe hoću da pitam, šta je od svega toga istina? I da li išta od toga istina? Imao sam loš period od momenta razvoda. Pronalazio sam se i tako to prolazio sam kroz neke teške momente. Nije bilo lako. Bilo je tu istina i neistina. Tako da, sada ne bih puno nešto pričao o tome, ali mislim da su me tabloidi znači, pocepali, uništili, upropastili su me tabloidi, tako da... sad je sve u redu, sad je... Ono, napravio sam je veliki rez, to se bilo desilo pre godinu dana i sad je sve u redu. Sad ja ne znam šta lično bi trebao da kažem. Jednostavno, nije mi bilo lako. Morao sam da se... Koliko mi je dobro donalo ti reality, farma, ne znam... To neko društvo moje. Koliko mi je bilo dobro donalo ta neka druga farma, sedma me upropastila, dajem primjer. Kad sam jurio sekirom Saško Ferraz. Sekiro sam je jurio i... Dobro, to je možda izgledalo strašnije nego što jeste. Ali ja nisam htio da ubijem. Pa dobro, naravno. Ali sam platio kaznu, sve, znači sve u redu i to je to. Ta farma me stvarno upropastila me skroz i ne želim više da nijedan realitet. Znači, stvarno. Ok, uglavnom, da si napravio rez, jer kreće sad priča kako treba. Hvala Bogu. Znači, taj zadnji reality koji se bio desio, od tog momenta je stvarno krenulo još gore. Znači, ono, krenulo je da sam teo da zgazim nekog malog, onda sam bio tuko devojku, ne znam, svašta sam bio. Morao sam sam da se borim kako znam i umem. Naravno, sve je to prošlo, pozadi mene je, ja bih se zahvalio moje porodici, moje deci, Anabeli i svima koji su stali uz mene. Izgore taj težak neki moment, težak period koji je iza mene i sad sam ja napravio rez i to više, sad sam potpuno nešto, potpuno neki drugi Gagi, tako da uspio sam da izađem iz cele priče.